Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas ćemo da igramo Clash Royale. Evo ovdje imamo dva česta. Prvo ćemo da otvaramo Crown. Claimovali smo ga. U sljedećem klipu otvarat ćemo... ne znam tačno. Mortar. Mijani. Imamo legendarnu! Dunja! Ljudi, imamo legendarnu! Legendarnu! Bože, prvi put dobijem ovako iz česta. Ice Wizard, ljudi! To! Bože! Ljudi, koliko sam srećan. Otvaramo Lightning Chest. 590 golda. 96 Goblin Ganga, Fireball i Cannon Card. Opet smo dobili novu. To, ljudi. To, 96. Super, ljudi. Kako sam srećan. Ljudi, ako ovo nije zaslužilo like i subscribe, ne znam šta je. Znači, koliko sam srećan. Dobili smo Ice Wizarda. Legendarni. Imamo sad Lumberjacka i Ice Wizarda. Odmah pravim deck s njim. Odmah. Ljudi, koliko sam srećan. Ne možete da znate. Probat ćemo ovako. U trening kampu. Teško nam se očitava, pa ko zna šta će se desiti. Evo, ljudi. Stavljamo ovako da bimo se što manje damage napravi u startu. Ovdje ćemo da stavimo Ice Wizarda. I stavit ćemo ovako. Ovaj balon ima da nam bude zeznut. Tako da, ko zna šta će se desi. Mnogo mrzim balone, zato što ih mnogo teško rešim. I postalo je mnogo teško da se pobede ovako. Iz trening kampa postalo je mnogo teško, umjesto da bude najlakše ono, gledajte kako. A pre je bilo, ne igrate ni minut, pobedite, lagano. Ne mogu da verujem da smo dobili Ice Wizarda. Ne mogu da verujem. Prvi put sam ga dobio, ako ste primetili to kako sam se osjećao. Baš sam srećan. Baš sam srećan. Koliko mrzim ovaj balon, ne možete da verujete. Koliko me nervira.
Mnogo me razim. Gledajte šta se dešava. Ne mogu da verujem. Ako ovaj lumberjack nešto uradi. Gledajte koliko je teško da se pobedi. Ne mogu da verujem. Ali dobili smo... Znači, on mi je prva legendarna koju smo dobili ovako iz chesta lumberjacka smo dobili iz legendary chesta na kraju šeste arene. Ali sam baš zadovoljan. Znači nije moglo bolje da bude, dobili smo legendarno, ako ovo nije zaslužilo like i sub, ne znam šta je ljudi. Tako da, to bi bilo to za ovaj video. Ćao.